Narod sa severa Kosova i Metohije je odlučio da bojkotuje te izbore, što je toliko naljutilo naše političke i državne vođe da su odlučili da prekinu te izbore da bi ih odložili za neko po njima bolje vreme. Poslali su svoje ljude koji su polomili kutije na nekoliko mesta i za to optužili patriotske organizacije. Ta laž im nije uspela zato što je nekoliko sati pre toga već bilo najavljeno, zahvaljujući bivšem pripadniku specijalnih jedinica Goranu Petroviću, koji je znao šta će da se desi i to je objavio na društvenim internet mrežama. Ono što nam sada predstoji je ponavljanje tih istih izbora i mi očekujemo jednu gebelsku propagandu naše vlade. Moram da naglasim i to da je ponovo počeo da radi internet radio Snaga naroda. Na toj radio stanici možete čuti i drugačiju, onu pravu istinu, a ne ono što vam servira javni servis.